Ja i moj brat pišemo pesmu o na svom zvučnom instrumentu, a ja kao i svi pesnici na svetu pišem na kiši i hladnom vetru. Svaki čovjek u životu ima svoju zvezdu, a ja je to imam nezgodnu ženu. Sina plahovitog, čerko slatko li lenju, snahu lepuskastu i vrednu. Sebe imam, koža mi je jedina svojina, a na svetu najmilija mi je unukica moja mala Katarina.